Evo, bog dečki. O, Erik! Evo, izvolite, to što sam našao. Šta je to? Mijac, našao sam ga kod bake u podrumu kad smo imali čišćenje. Koliko je to staro? Nemam pojma, našao sam dolje, nisam šta pitao, dotrčao sam odmah do tebe. Evo, gledaj mi još nešto, daj. Evo, gledaj. LC. Daj Fran šta piše, ne vidim dobro. LC, pa to nema smisla. Možda su to neke koordinate. Da, gle, ima brojke neke. A provjeri ti to doma. Pa zapravo i mogo bi. Daj, imamo lektiru, ko će to napisat? Ne znam, ja što sam ko će čitat. Ja isto, aj joj. Aj, eno peta. Aj, valjda nam nosi neke dobre vijesti. Espero. Bog dečki! Dobar dan. Šta ima? Ništa No novo. ništa. Si ti našao nešto novo? Pa zato sam mi si zvao. Onaj papirić, onaj tekst razmoljani. Da? Uspio sam ga skenirat i to su koordinate. One tam kuće. Iza ugla, vidiš? Te kuće. Da. Izgleda baš novo. Ne bi rekao uopće nikada je to iz te kuće. Pa. Možda Mlinac ima neke veze s tim, možda nema. Ajde idemo vidjeti. Nema druge. Idemo. Zaključane. Pa ajmo se vratiti na večer. Vidiš mogu. Hrana je jedna dobra od tebe, vrapka. Hvala, sportašiću moj. Fran, daj ovdje po bateriju. Sada baš ja. Ajde samo idi po tu bateriju. Pozi, male.
njega. Neće se on brzo vratiti. Ajde. Ajde, idemo. To Fran. Šta je bilo? Donesite što ste našli i vratim vam prijatelja. Šta ćemo sada? Šta bi on od nas tražio? Ne znam, da idemo potražiti na... Ja ću. Ajde, ajde. Petre, šta je pisao na onom papiriću? To je ovo, da idemo. Gdje sam ja to? Male. Svezan si. Dobro je. Zašto ste došli ovdje? Ne znam. Kako ne znaš? Šta ste tražili? Ne znam. Priznaj. Priznaj, inače ćeš biti ovdje do vječnosti. Priznaj. Šta ste tražili? Ne znam. Dobro. Ostaješ do dalje. Ja ću. Pokret. Ispero. Ispuni što treba. Ajde ću. Sad da baka pita. Ajde, sam. Lako, ja idem u grad, neću dugo. Dobro, budi dobar i dođi. Vađi. Ajde Bog. Aj Bog. Daj, došli ste ipak. Je to? Evo. Ja vas više nisam vidio. Jasno? Pa. Vrijedno je, ali nije mi jasno i dalje zašto su to uzimali. Odite. Što se lijepo miriše? Kolači iz one tvoje knjige. Prefini su vam ovi kolači. Hvala. Što me zanima? Knjiga Vem se Pata.